imam jednog gosta ili sam namirisla gosta, pošto sam juče tražila izjavu od njega da kaže koja je prva asocijacija na U grupu što se njega tiče. Mislim da ćete ga prepoznati kad ga budete čuli. Prva asocijacija je inicijacija. Ja sam posvirao zbog U grupe. Ja sam bio 10-godišnji dečak na letovanju u Rovinju i čuveni novinar Petar Janjatović me odveo na koncert U grupe u takozvanom internacionalnom kampu u Rovinju. I to je prvi rock koncert koji sam ja video ikad u životu. Prvi rock koncert koji je Čutura video ikad u životu. Da, Nikola Čuturila Čutura. On je posebno vezan, ja mislim, za vas. Da, rekao mi je da ga je Pera Janjatović, on, sad ne mogu setiti tačno koliko je imao Čutura tada godina, ali je bio babysitter Pera Janjatović. Stvarno. I od tada se ne razdvaja od vas, autor je nekih vaših tekstova. Da, on je napisao sjajne tekstove kao što je Mornar, Zaboravi, Dunom još šibaju vetrovi. Dunom šibaju vetrovi. I zaista da ne bih zaboravio, šest novih pesama, tekstova je napisao za pesme koje smo mi uradili. I oni koji, obično kad neko presušava, uvek pitaju, a ko je ovo napisao? Ja kažem Čutura. A onda sljedeća pesma naiđe, kaže, a ko je ovo napisao? Ja kažem Čutura. Kaže, pa da, sjajne tekste je napisao. Imao je Čutura poruku za vas. Pa ja bih im pred koncert poručio da mi spreme gitaru za 15. za probu, pošto došao bi praznih ruku da me sad čeka gitara, i poručio bih da se opuste, da sam siguran da će da razvale 17. Vidite šta je mlad profesionalac, da mu sve obezbedite. I dolazi sigurno. Ja javno mogu da mu obećam, imam jednu staru Jolanu iz 50. godine. Dobro. Jako teško na njoj svirati, ako bude umeo da svira, ja ću mu je pokloniti. Jesi čuo Čutura? Može da sluša, rekao je da će slušati, da nije mogao da dođe, želeo da dođe, ali svakako 17. je sa vama.